Da li su duše zarobljene u ovim Minecraft blokovima i da li u Deep Darku zaista postoji skrivena dimenzija? Danas ćemo da testiramo najjezivije i najstrašnije Minecraft mitove, da vidimo da li su istina ili samo neka obična priča. I evo nas ljudi u Minecraftu i sada ćemo da napravimo portal, da vidimo da li možemo da vidimo neke duše kako izlaze iz onih soul sandova i da vidimo da li je taj mit uopšte stvaran. Samo moramo sada da pronađemo te, i ugledajte gde smo se stvorili odmah kod Fortressa. Moramo da pronađemo, evo su bre ovaj soul sand. Sada, znate šta ćemo da uradimo? Idemo music i sve ćemo da ugasimo, sav zvuk ima da ugasimo, master volume na 100% i blokovi na 100%, i ajde da slušamo ove blokove. Jel ste čuli? Čuli smo nešto, ali nismo videli nikakve duše da izlaze, ali kao što možete da vidite, ovde su, dakle ova lava došla od gore, pala ovde su kao lica neka. Zato su ljudi spekulisali da su ovo duše unutar ovih blokova, ali poslušajte kako se čuje kada ih uništimo. Samo da ugasimo ovu vatru jer smeta. Slušajte sada. Jel se čuli? Kao da je neko vrištao. Ovdje se možda bolje čuje. Jel vi čujete taj glas na kraju? Kao neka osoba koja na kraju ne vrišti, nego ispušta neki glas jednostavno. To znači da je ovaj mit čak možda i tačan. Da su duše u ovim blokovima. To bi objasnilo i ove glave i ovaj zvuk na kraju. Iako su ti blokovi stvarno duše, šta su onda ovi blokovi u ovom portalu, u Ancient City-u? Da li su ti blokovi neki portal i da li je moguće otvoriti portal na ovom mestu? E sada ljudi, ne znam kako je moguće uopšte da se otvori portal. Kao što znate, ako ovo sve zapalimo, neće ništa da se desi. Ljudi govore da bi ovo trebao da bude portal neki, ali kao što vidite, apsolutno se ništa ne dešava, ali jeste ovo neki portal, pogledajte. Baš liči kao neki portal gde morate da prođete, ali isto, postoji još jedan dokaz da ovo jeste portal. U ovom disku možete da čujete kako se portal otvara, ovaj disk je sa ovog mesta. Znači, na ovom mestu možete da nađete ove deliće diska i onda kada ih spojite, dobit ćete taj disk i kada ga pustite, slušajte ovo. Da li ste čuli taj deo? To je zvuk paljenja portala, što znači da ćemo uskoro možda u Minecraftu dobiti ovu novu dimenziju i moći ćemo da konačno otvorimo ovaj portal u tu potpuno novu dimenziju. A šta ako Nether i The End nisu uopšte dimenzije, već delovi ovog sveta u kome se mi nalazimo? Šta ako je Nether u stvari ispod nas, i to hiljade i hiljade blokova ispod nas? I šta ako je The End u stvari mesec? Isto postoji jedna teorija da je Nether baš u ovom svetu, i to na samom kraju mape. Tako da, ljudi, ajde da se teleportujemo tamo, na samom kraju mape, kod ovog bordera, i da vidimo da li stvarno ovde nešto postoji čudno, ali koliko vidim,
Ne, nema ništa ovdje čudno. Ovdje je border i ne možemo nikako da... Ovako, ne možemo da pređemo taj border. Možda Minecraft skriva tamo nešto iza tog bordera, tako da... Ajde da pokušamo da prođemo kroz ovaj border i sada ću da vam pokažem kako to možemo da uradimo. Samo treba da pronađemo neku... E, možemo ovdje. Neko mjesto gdje možemo da idemo samo pravo. Moramo da uzmemo boat. I moramo boat da postavimo i da idemo ovako. I valjda ćemo nekako da uspijemo da se... Da izađemo na drugu stranu bordera. Tako da, ajde da pokušamo to sada, ne znam nija koliko puta. Idemo prvo pravo. I onda ćemo samo malo da iskrivimo brod i... Za malo da uspemo. I evo smo! Uspjeli smo da prođemo ovaj border. Kao što ste vidjeli, tako morate da uradite sa ovim čamcem. I sad smo na drugoj strani bordera. I sada ćemo da vidimo šta Minecraft to krije tamo. Ali mi ne možemo da pređemo ovo. Gledajte, ne možemo da idemo ovamo. Ne možemo uopće da idemo, ovdje je nevidljivi zid. Ovo je pravi border, ovdje ne možemo više da nastavimo, ne možemo ni da postavljamo blokove, ni da ih uništavamo. Gledajte vi ovo. Što znači da sigurno se nešto čudno krije tamo u tom delu. Iza tog pravog bordera. Ne možemo ni pod vodom da odemo tamo nikako. E, da li možemo... E, možemo da postavljamo boat, ali ne možemo da uđemo u njega. Nema šanse. Možda postavimo ovdje boat nekako. I nema šanse da se uđe. Nema šanse. Ne znam kako da stignemo do tamo. Nešto se sigurno tamo krije. Ne znam da li je nether ili the end. Ne vjerujem da je the end. Možda nether. A možda i ništa zapravo. Zato, možemo lagano samo da prođemo kroz ovo. E, sada, ljudi. Moja teorija je da se nether krije skroz ispod zemlje. Skroz, ko zna koliko blokova treba da se prokopa da bi se stiglo do nethera. I da je nether u stvari nije nijedna druga dimenzija već u ovom svetu, ali skroz ispod sve ove zemlje i svog ovog kamena. Sada ćete svi verovatno da mislite pa ispod bedroka, ispod svega toga je običan void. Ali šta je ispod voida? Da li je možda nether ispod voida? I naravno, kao što znate, svako ko upadne u voidima odmah da umre, čak i ako ste u kreativu, vi ćete da umrete. Ali, ja ću da uzmem jedan komandni blok. I malo ću da hakujem. Efekat give rage absorption i idemo na najjače, 99999, valjda to možemo da damo, 255, true. To je to, sad nam treba lever, idemo u survival mod sada. I vidite koliko srca imam. Ovo je nevjerovatno. I ajde da pokušamo sada da preživimo void i da vidimo da li možemo da dospemo do negde. Da li možemo da dođemo do neke potpuno druge dimenzije ili možda čak do nethera. Vidite koliko dugo padamo. Ali, apsolutno ništa ne možemo da nađemo ovdje. Vidite koliko dugo treba da bi umrli. Više ne vidimo ni onu zemlju. Vidite koliko dugo mi padamo u ovaj void, ali apsolutno ništa ne nalazimo. Izgleda da ovdje stvarno više ništa i ne postoji. Tako da, pošto ljudi, ništa ne možemo ovdje da nađemo, izgleda da je ovaj mit netačan i da su u stvari nether, the end, potpuno drugačije dimenzije od ovog našeg sveta. Tako da, idemo na sljedeći mit. Sigurno se sad pitate šta ću ovdje u Strongholdu i što hoću da odem u End. Sada ću da vam pokažem zašto. Znate da je Ender Dragon ovdje u The Endu, ali ljudi kažu da ako se ovaj Ender Dragon pojavi u Netheru, onda će da postane Nether Dragon ili tako neki crveni ukleti zmaj koji će naravno hteti da ubije igrača, baš kao End Dragon. Tako da ljudi, znate šta ćemo da uradimo? Sada ćemo da napravimo jedan veliki Nether portal. Da pokušamo da prebacimo ovog Ender Dragona u Nether. Sada ćemo da napravimo jedan od najvećih End portala ikada, ako je uopšte moguće to. Set Obsidian, to je to. I sada možemo da ga zapalimo. Flint nam treba. Ajde da probamo da ga zapalimo. I naravno da neće. Naravno da neće, ali znate šta, možemo komandama da napravimo da hoće. I evo ga, najveći nether portal koji ste ikada vidjeli. Sada bi trebao Ender Dragon da uđe u taj portal i da se pojavi. Evo ga, ide u portal. I
Da li nije hteo da uđe? Da li nije hteo da uđe u portal? Gledajte šta radi. Gledajte šta radi, zašto ne ulazi u portal? Ja neću da uđem jer ću odmah da se teleportujem tamo, ali mora da prođe kroz portal da bi postao taj Nether Dragon ili šta već, ako je to uopšte moguće. Gde je? Gde je nestao? Je li je ušao? U end? Nije, eno ga tamo. Kako da ga nateram da uđe ovde? Zašto neće da uđeš ovde? Ajde, ajde Nether Dragon, ovaj bre, Ender Dragon, da nije Nether još uvek. Ajde uđi! I evo ga, ulazi izgleda! Opet nije hteo da uđe. Jel moguće ovo? Zašto neće da uđe? Kako mogu da ga nateram da uđe? Ajde tamo, tamo! On ne želi da uđe izgleda u ovaj portal. Znate šta? Dok je on tu, sada ću ovdje da napravim ja još jedan portal. Baš me briga, još jedan portal ima da napravim. I valjda će hteti da uđe. Evo ga! O! Nije ušao. Gledajte, uništio je portal. Uništio je portal, znači nema šanse da uđe u Nether i da postane Nether Dragon. Izgleda da je ovaj mit ipak lažan. I sigurno ćete sada da pitate, pa zar ne mogu da stvorim komandama tamo Ender Dragona? I ne, mogu da ga stvorim, ali apsolutno ništa neće da mu se desi, bit će običan Ender Dragon. To je to bilo, ljudi, od ovog videa, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite vam like, subscribe i nemojte da zaboravite, ako imate priključen mikrofon, Endermeni prisluškuju svaku vašu reč.